šta to nije realno i šta nije normalno najbolje znaju oni, jer su upravo Tamara Milutinović i Uroš Živković otpevali ovu veselu duetsku pesmu koju ćete zasigurno pevušiti posle ovog priloga, ako je već do sada niste čuli. Kako smo ovaj intervju zakazali na jednom nesvakidašnjem mestu, u Selfie muzeju u Tržnom centru Galerija, na samom početku razgovora logično se nametnulo jedno posebno pitanje. Koliko često njih dvoje prave selfije? Jako retko, ali ajde, s obzirom da sam muškarac, to je na ideji normalno, a mislim, možda će ti Tamara bolje odgovoriti na to pitanje. A da, mislim, pa dobro, fotkam se, to moj posao nalaže, tako da ovaj, pa svaki dan po više puta. A koliko generalno vremena provodite na telefonu i na društvenim mrežama? Pa ja mnogo, ja baš dosta, ovaj, samo hrani posvećujem jedno 3 sata dnevno, na Instagramu vrtim one preporučene storije i mnogo gledam hranu po cijel dan. Pošto ovaj sam u posljednje vreme ne ishrani, onda ono, hranim oči. Njihova nova duetska pesma Nije realno postala je veliki hit za veoma kratko vreme i zauzela odličnu poziciju na YouTube-ovoj trending listi. A šta po njihovom mišljenju u današnje vreme nije realno, otkrili su za prvi red. Svašta nešto nije realno, mislim da ovaj svet otišao u nekom pogrešnom pravcu, ali realno je to da mi muzikom širimo ljubav i pozitivu i to je realno. A nije normalno to što je pesma mnogo veliki hit za kratko vreme. Jeste. Složit ću se. Nije realno kako dobru pesmu imamo. Eto, to je ono što je najnerealnije u poslednje vreme. Pozitivni komentari na ovaj muzički spoj, kao i samu pesmu, iz dana u dan rastu. A naši sagovornici otkrili su nam da li oni čitaju komentare na muzičkim platformama i socijalnim mrežama, kao i kakve reakcije pesma izazvala na njihovim nastupima. Ja sam odavno prestala da pratim te komentare, zato što, to jest da čitam te komentare ispod pesme, jer prosto sam shvatila da mi stvaram onako malo presiju. Ali ovaj, kolege su oduševljene, naravno svi su i to šerovali i svi su nas podržali, ali ono što je nama najbitnije jeste da smo iza nas imali jedan jako kvalitetan vikend, zajednički nastup od 2 dana, gde smo zapravo videli da ti milioni koje već brojimo, tačnije 2 miliona danas, da su pravi. Da su pravi. Da su pravi i da svi pevaju pesmu. Najjači moment našeg nastupa je kad smo, pošto smo pevali pesmu uglavnom po više puta, onako da ljudima to prezentujemo kako treba, i drugi dan kada smo bili u Lincu, pustili smo playback da bi malo osjetili kao publiko, da imamo da li će u stvari neko da zapeva, kao ajde kao da oslušnemo. I kad je DJ malo smanjio muziku, kad je to krenulo da bruji, ja sam se naježio, bukvalno pogledali smo se kao da je bio ono sudar ispred nas, takva je reakcija bila. S obzirom da su Tamara i Uroš prijatelji duži niz godina, ovu saradnju smatraju krunom svog prijateljstva, kako su sami istakli. A do snimanja ove pesme došlo je sasvim spontano. Želeli smo odavno još se dogovaramo, samo je bio trenutak da se eto nađe dobra pesma. Pričalo se dugo o toj nekoj saradnji. Bilo je više nekih pesama u opticaju i bukvalno smo samo prelomili jedan dan. E, hoćemo bre da snimamo ono, pa kao ajde idemo da probamo. Otići u studio, probali i to je... Sve ostalo je istorija, znaš. Prijateljstvo im je iskreno i pravo, a često znaju i da savjetuju jedno drugo. Te nas je zanimalo kakve savjete Uroš najčešće daje Tamari. Uglavnom kad se obučem nekako, ja ga uvijek pitam, a šta misliš o ovome, a šta misliš da li da presvučem, evo kao na primjer danas. Tako da, eto, tu, možda tu. U muzici, možda ili u ljubavi čak neke savjete, da li daje? Pa da, mi u ljubavi, naravno, kada je upoznamo momka i tako dalje. Da, bila je situacija. Mislim, pričamo o svemu, on i ja zaista nemamo tajni i nema veze što sad je on, da kažem, i na estradi takođe. Ja stvarno delim svoje tajne sa njim jer u njega prosto verujem. Tako da, daje mi savjet. Dobro, a kakva je Tamara kao prijatelj? Tamara je divan prijatelj, takođe iskreni. Nešto što ja volim prijateljstva u kojima nema pardona. Znači, kad je dobro da slavimo, a kad je loše... Kad je nekome od nas loše ili kada je neki problem među nama, da se to kaže onako u kosku direktno i ja to volim. Nismo mogli da se ne osvrnemo i na večitu temu ljubavi. Te smo tako primetili da Tamara sjajno izgleda i da zrači jednom lepom i pozitivnom energijom, za što je u njenom slučaju zaslužna upravo ljubav. Jasno. Mislim, nama ženama sve kreće od ljubavi, složit ćeš se sa mnom.
meni stvarno sve kreće u ljubavi, ako je u ljubavi sve kako treba i ja sam kako treba. Kako je Atini, vidimo često si tamo. Jest, lepo je, pa lepo je, mislim, lepo je vreme, more, dobra klopa, dobro vino, stvarno lepo. Da li planiraš možda da se preseliš? Pa ja kad gledam sad vidi, rekao da sam se preselila, nisam se još preselila. Ali ovaj, obzirom da, da svaki svoj slobodan trenutak više nije tajna, provodim tamo i da dolazim samo kada imam nastupe i evo sada kada je promocija pesme, moglo bi se reći da sam negde i već sa koferima tamo. Od kako je situacija sa koronavirusom znatno bolja, klubovi su sve puniji, zbog čega su naročito srećni pevači i muzičari. Sve više se radi, a ovaj dvojac priprema i nove projekte koji će tek oduševiti publiku. Imamo planove. Imamo jako zanimljive planove, ali nećemo puno da otkrivamo. Imamo jedan projekat u planu, jedna jako dobra uršava ideja i možda čak i još jedan duet. Da, shvatili smo da smo tandem snova i tako će ostati. A nakon razgovora ostalo je još toliko vremena da se napravi nekoliko fotografija za uspomenu, ali i za društvene mreže. Tamar i Urošu smo se zahvalili i moramo priznati da smo se super zabavili. A vi još malo uživajte uz kadrovi i stihove nove pesme, koja je bez sumnje već postala veliki hit. Greškom zavolim te.